smeta li ovim ljudima ova prljavština? Ne smeta li ovim ljudima ova prljavština? U čemu živim? U smeću. Iber prodajte hran. Je se ovo nekad krećilo u životu? Kako se ono kaže, vi niste odavde. Vi ste iz Tijabara. A što ne zasadite nešto ovde? A što ne zasadite nešto ovde? Stvarno ne znam. Kamo je ova gospođa druga? Možda ona zna. Sreća rad. Znate šta je najveći problem? Što nikome ne smeta ništa. Evo, gledajte. Tražim neko tiho mesto da sednem u jedno i da vidim kako je ovde. Gledajte ovo. Gledajte ovo. Yeah.